nema potrebe da budemo zgroženi ulaženjem u tramvaj, jer svako od nas koji je ovde prepoznatljiv i koga publika ili voli ili ne voli, ali reaguje na njega, da ode negde u inostranstvo, uđe u javni prevoz. A ovde je to kao nešto, jao Bože, strašno. Potpuno je suludo doći u centar grada gde je sve u zonama, a moraš da se zadržiš duže. Zašto ne? Mislim, taj javni prevoz je za nas, za ljude. To što oni ne vole da uđu u neka skupa kola i da se prevezu od tačke A do tačke B u skupom automobilu, ne znači da su im skupe i duše.